zaista smo bili onako staloženi, a euforija je krenula kad smo stigli autobusom za bursu i kad smo mi videli šta nas je sačekalo. Koliko je zapravo, za, što ti kažeš, jednu malu bursu, ta pobjeda nad Partizanom u stvari bila velika? Pa bila je zaista velika. Bursa kao klub je zapravo bila nepriznata u tom trenutku u tim košarkaškim okvirima. Kao grad, to je grad koji ima nezvanično 4 miliona stanovnika. Zvanično mislim da su negde oko 2,5-3 miliona. Tako da tu postoji tog nekog potencijala među fanovima. Ono što smo mi doživjeli po povratku posle Partizana, to je nama samo dalo još veći vetar u leđe za ove ostale utakmice, jer su igrači želeli još jednom ovakav doček. Ajmo da ponovimo ovo još jednom, ovo je zaista fantastično. Većina njih nikad nije doživjela nešto tako u svom životu. Slagao bih i ako bih rekao da nas nije to posle pokrenulo dalje. To je bila neviđena euforija u gradu, nije moglo se izaći posle te utakmice. Dakle, mi ništa nismo osvojili, a već je vladalo opšte ludilo.